koje nisu dobre u recimo jednom treningu, to je praktično nemoguće popraviti. I možeš samo da imaš informaciju više. Evo recimo što se tiče mentalne pripreme, evo to je bio moj razgovor sa ovim čovekom, a to je nekako smo mi došli iz škole gde treneri su, kad se odigrao dobru utakmicu, samo budi još što jači, crnji, kritički nastrojen, sledeća utakmica će biti dobra, samo da se ne opustimo. Međutim, normalno, vremena su se promenila i treba isto voditi računa i o tom delu. Generalno što se taktike tiče, ne sme puno da se menja, možda napadačkom i u neki detalji, u smislu šta ili koga hoćemo da napadamo. Scariolo je recimo poznat čovek koji isto može da menja odbrane, zato što kaže i ovo utakmicu protiv Partizana, možda je bio kombinacija neka iz zonske odbrane, na to treba da se spremimo, nije to lako sve u jednom, praktično ili dve sesije što se tiče videa i ovde, pogotovo što imamo skraćenu rotaciju i treba se voditi računa o fokusu i energiji koje ova mala rotacija ti daje. Dobro se doguralo s oporavcima, Dobrić, Plašić, Krem posebno? Pa dobro, da. Svako od njih sad ćemo vidimo ono što se kaže dan za dan ko je gde, ali i koliko su blizu povratka, ali treba da se očekuju naredne dane. Sada da li ste gledali Partizan i mogu li se iz te utakmice od sinoć izvući neke pouke u dobrom smislu za Zvezdu? Svaka utakmica ti daje neku ideju kako bi trebalo da ili šta bi trebalo da radiš. Sigurno prva ideja je da ne počneš lošu utakmicu. Imali smo neku u pripremi utakmice gde je Real recimo četiri, ne su zadnje utakmice, ali 4 utakmice su sve prve četvrtine pobedili. Znači oni izađu vrlo jako i ako je to neka informacija, završavaju negde malo slabije. Njihove zadnje četvrtine nisu tako dobre kao prve. Da li se opuste ljudi, njima nekad i povodom velikog vođstva, ali po meni mnogo je važno kako se počne utakmica, znamo kako počinje, imaju neki stil koji se prepoznaje sa petorkama različitim petorkama različitu vrstu igre igraju. Moramo da budemo fizički, uvek se priča o lakim poenima, da ne bude skok u napadu, da branimo kontranapade i to je neki ključ uz ove navijače. Treba nam velika pomoć, mislim da je Real sigurno Final Four ekipa, imaju roster da to urade i vrlo su timski organizovani na svim pozicijama, imaju praktično 3-4 kvalitetne igrača. I zbog toga mislim da mogu da budu konstantni u igrama i rezultatu tokom ove teške euroligaške sezone. Gospodine Bradiću, s obzirom na povrede, pogotovo na bekovskim pozicijama? Pa dobro, to je, mi smo i rekli da je to jedna od ideja da se vidi da se dovede neki možda kvalitetan igrač, koliko je to sad moguće i naći u ovim sad momentima, neizvesnost skroz oko Cartera i oko Devontea sigurno ti daje dosta problema o kojima treba da razmišljaš i taktički šta treba da radiš. Oni su bili negde projektovani da prave tu neku razliku na toj poziciji, bekovskoj poziciji. Ne bih pošto po to, ali definitivno da sad i o tome mora da se razmišlja, jer nije samo pitanje da li si ti dobio kvalitetnog igrača, nego da u ovom užasnom, što kaže, rasporedu igara, da ne izgubiš još nekog. U tom kontekstu, da li ste šansu i Stefanu Miljanoviću početkom drugog polovremena, on treba utakmicu? Kako ste zadovoljni njime i kako ga vidite? Pa dobro, opet moram malo i meni, treba mi malo vremena da vidim. Znam da je Jadransku ligu igrao prošle godine odlično
i da treba malo vremena i on treba isto da se prilagodi na mene. Vidjet ćemo šta nam i treninzi i šta nam i prilike što se utakmice dozvoljavaju da se dobija ta prilika i uzme na dobar način. Dečko je vrlo motivisan, radi odlično i to je najvažnije. Imamo neke rekao da se iz svakog vašeg pokreta vidi koliko volite Zvezdu i svaki reč. Čima je dobar dečko, kako se zove pre svega. To možda ja mislim da nije ni tema. Bitno je što ja kažem, a oni prihvate tamo, to je mnogo važnije jer tad će Zvezda da pobeđuje. Hvala. Hvala vam.